Mogu reći mleko, cenili su i veoma rado pili još drevni narodi. Danas ono spada u nekoliko najskupljih vrsta mleka na svetu i to sa punim pravom. Zato smo izdvojili 15 činjenica koje verovatno niste znali o magarećem mleku. Stari Rimljani magareće mleko smatrali su veoma luksuznim pićem. Magareće mleko sadrži 60 puta više vitamina C nego kravlje. Kleopatra se kupala u magarećem mleku da bi očuvala lepotu svoje kože. Magarica tokom laktacije može da da najviše 40 litara mleka. Magareće mleko je po svom sastavu izuzetno slično ljudskom, odnosno majčinom mleku. Za razliku od većine drugih vrsta mleka, magareće ne sadrži štetne bakterije koje bi mogle da naškode zdravlju novorođenčeta. Magareće mleko ima najmanji procenat mlečne masti od svih vrsta mleka. Zbog visokog nivoa enzima, magareće mleko smatra se prirodnim antibiotikom, pa se preporučuje u borbi protiv bakterijskih infekcija u organizmu, posledica trovanja i u lečenju kožnih bolesti. Preporučuje se i pacijentima pod hemoterapijom, kod plućnih bolesti, astme, bronhitisa i suvog kašlja. Još je Hipokrat govorio da magareće mleko ima revitalizujuće dejstvo na ceo organizam i da utiče na jačanje imunosistema kao i protiv hroničnog umora. Magareće mleko može da se pije sveže, bez provedene pasterizacije. Da bi se napravio 1 kg sira, potrebno je čak 25 litara magarećeg mleka. Od magarećeg mleka prave se najfiniji kozmetički preparati, sapuni i kreme za lice. Trenutno magareće mleko na tržištu ima cenu od 40 do 50 evra po litru. Magareće mleko koristi se i kao afrodizijak.